3000 metara, 40 sekundi slobodnog pada pri 220 km/h. Kako sad to ti zvuči? Zvuči mi fenomenalno. Približavamo se avionu, a? Gledat ćemo ovo dvojicu, ako prežive, onda ćemo mi skočiti. Ne, oni idu posle nas. Ona gospođa tamo, gospođica ide prva. Ti si broj 2, oni su broj 3. Očekivanja? Očekivanje je da se ludo provedem, da bude nezaboravno i da hoću još. Pola puta smo. Da, pa malo. Tako je. Fenomenalno, nevjerovatno osjećaj, ne mogu da verujem da ovako lepo. I jedno čekam da dođemo do tih 3000. Ne, ja sam kupio kartu samo jednom pravcu. Jo, koliko je vruće na zemlji. Bilo sve u redu. Super, super. Evo, oni su iza nas. Prestigli smo vas. To je to, možda ustaneš. Niste mi rekli da će da bude... Niste mi rekli da će da bude ovako dobro. I šta kaže Johnny? Johnny je rekao da će mi voditi.